Napete situacije između Anđele Šparavalo i Bojane sigurno nikoga ne ostavljaju ravnodušnim, ali njena majka i njen otac neće da čuje za to da ona bude sa djevojkom, pa tako, ne samo sa Bojanom, već sa bilo kojom drugom ženom. Ne žele da čuju to. A kako prenosi Pink, ovaj navodno Anđelina majka je i rekla: "Moj muž je striktno rekao da neće da čuje odnos sa ženom. Ne samo sa Bojanom, ona je monstrum, pa i monstrum. Moj muž neće uopšte da ona dođe sa tim mislima u kuću da bude sa ženom. Neće prihvatiti. Sa tim mislima mi kao porodica nećemo uopšte da prihvatimo da uđe u kuću. Za ovo što priča ako nastavi, mi ćemo se stvarno odreći nje", govorila je ona. Isto tako je rekla da je Bojana odlijepila za Anđelom, a ona dok se nije smuvala sa njom, nije pomenula da ima djevojku. Sad odjednom ima djevojku. Ona se zaljubila i sada se pere. Prvo je čutala da prenoći plaši Anđelu. Ja sam rekla i stojim pri tome. Neka me potkači samo, ja ću da iznesem sve što znam. Neka je pitaju novinar da li je bila privođena. Ona ima cijeli dosije, govorila je ona za Pink. Šta će biti dalje sa njima, to će sigurno vrijeme da pokaže, ali njihov odnos nikoga ne ostavlja ravnodušnim.